Dobroveče. Prošlo je dva meseca i dva su utiska za tih 60 dana. Protesti i poricanje. Ljudi imaju saosećanja, vlast ogoljeno za njih nema. Ostaje i nasilje, ali to nije utisak, nego naš Sizifov kamen. Za poslednja 24 sata u Beogradu dva napada nožem, jedan sa smrtnim ishodom. Ubica je ponovo maloletnik. Počeo je nered.